Не би е кул теб. Добре, аз ще искам, знам да не чиш, без мене ми да вярвам ти. Що се смееш? Що се смееш? Не смея се. Него, шта е то? Подрага. Не сери, полиранту, jedan. Moguće to? Moguće to? Šta si rekao? Nije cena svoda. Svan? Svoda je to. Nemo to da radim. Svoda ćemo se zajedno. Što pomoš ško indijanac? Da. Tako ne. Dobro, ne, a što se mene tiče, ne moramo da idemo svoje zajedno. Ako ti nećeš. Možemo i odvojeno. A te usti, ti odme nađeš rješenje. Da, pa vidiš. A zato ja ti rekam. Ju. Kako se odrukaš, samo sekunda ti treba. Da, vidiš, ja sam glupa. Da, odmah ti imaš A, B, C, D, F, G, H, I, od K, L, M, Q, R, S, U, V, X, R, to bi bila nemaška. Ne moramo nigde ići sad. Molim te da idemo sad. Da su uđa. Molim te. Deno. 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 Ta djeta, tako je. Sačno. Ajde lepo se poljubim. Šta si pirana ti? Šta si pirana? Da. Ajde. Šta ti? Znači se, grizeš se mravom. Ne ti umar. Ne. Ne budiš? Neću. Ja se više ne kunam. Tebi više nikad neću se dakle. Nikad ni zašto. A ne, šivao sam to danas. Kad danas? Kad ste pokrivali šuškote? Amaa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 a
Neće li mi grizaš da ne mogu da jede? Unutrnu usta. Šta ti je? Neće da grizaš. Neću. Mi ne veruješ? Ne. Što? Ugršiš me. Ne. Dobro. Drago mi, sad sam dokazao da ti da lažeš i da ne treba ti verujem. Da. Ne treba ti verujem, da, eto, a ne treba ti verujem. Da, pa da. Eto, po tome. Ti rekao, ne veruješ me. A, rekao, ajde ti verujem. Vidim kako je to verovati tebi. Wow, i ti si sad zaključio da. Po tome. Pa idi ljudi, pa da sam ja nepoverljiva osoba. Pa, da si sitnica, da. Jooo. Nešto mi ti čemu sad zaspio. Da. Ja sam sve saznao. Aj ne seri. Pa realno. Daj ne seri. Kao nije ti ko ne brini, kao ne vireš. Pa dobro, ti si rekao. Ne vireš me. Pa i ti lažeš meni, kažeš nećemo nigde ići odvedno, ćemo biti zajedno. I onako smeješ se, a znam da jedva čekaš da odeš negdje bez mene i da se odvojiš od mene. Nije isto. Jeste. Ja to vidim. Jer ti si neiživljen. A ti? Ja sam iživljena. Sijemo. Hm? Sijemo. Daj što ti godine još sam iživljena. Kamo li ti? To što si ti prvi rekao to. Ne, ti si prvi rekao. Ti si prvi rekao. Ti si prvi pričao. Ti si neiživljen. I zato jedva čekaš da izađeš napolje, da odeš na kurve, da, to je prva stvar. Druga stvar, da izađeš na splav, da se ubiješ od svega i svačega. Moja neću ni izlaziti uopšte. Što lažeš, bre? Nije, prvo, šta treba da uradim? Aj, pogledaj me. Stvarno nećeš izlaziti? Ne.
Kako možeš da lažeš, a da ne trepneš jebote? Viš ti to kako si tolerant? Ti toko možeš da slažeš i čak da ti poveruje sve živo, a ono da ne promeniš facu. Poker face. Užas. Zato što neće zeti, to što ti misliš, to je druga stvar. Majke ti. Kako sam, kako ću prvo? Ćemo budemo u sobi jednom, 5 dana. Sa mnom. S tobom? Da. Da. Samo serije da završim koje sam krenuo da gledam. Filmovi koji su iz novi izašli treba prilagati sve. Samo ću jesti teretana i gajbi. Sa mnom. Opet to radiš, a što ti nagapem? Ne moraš. Ne voliš mi majke, ne moraš. Nema, moraš da se to zavu. To me vređe. No. I onda se ti iznadiš kad ja tebe pitam da li ovo ima smislo. Vraćam se u zadrugu. Još jednom ću vas podsjetiti da sve već...